Taman sam seo na WC školjku kada sam začuo glas iz susedne kabine. Hej, kako si? Nisam baš tip koji započinje konverzaciju u muškom WC-u, ali ne znam šta me snašlo. Pa sam odgovorio, ide dobro. A onda me taj drugi tip upitao. I čime se baviš? Kakvo je to sad pitanje? Pomislih tada koliko je sve to bizarno, jeli? Ali ipak odgovorih. Pa evo, isto ko i ti. Pokušah da izađem iz toaleta što je moguće prije, ali začuh sljedeće pitanje. A mogu li da dođem do tebe? Ovo je pitanje ipak bilo previše. I skužim ja da mogu biti samo pristojan i da završim razgovor, pa mu kažem, ne, trenutno sam zauzet nečim. Tada začuh tipa nervoznog. A čuj, nazvaću te kasnije, u susednoj kabini je neki idiot koji odgovara na sva moja pitanja.